u naš novi video, ode sve upored mene neki nepoznati lik, nije bitno, ode upored mene Kristina, moja sestra, važno da je ona tu jebaš ove stale sa strane. Mi danas ljudi, kao što znate, mislim ne znate, WTF rada kaže pet puta to. Danas snimamo kako me moja sestra Kristina šminka, izgledat ću kog peder, veći nego ovi što ima po svetu. Tako da prije što krenemo, lajkajte ovaj video, pa ako vam se svidi, ako vam se ne svidi do kraja, onda ga lajkajte opet što ima veze. To je to. Ono, zapratite na Instagram, bit će link u deskripciji i to je to. Da nema što ću pravo kažem na putu, to treba kažem na kraju. Ništa ljudi, sad će krenemo mi. Onda će mi kaže šta prvo ide i to prvo mi stavlja na lice. Ima da bude, može. Može. A šta ima prvo? Prvo nanosimo krem. Zašto to? Na lice, zašto? Moja to da je uzela ahala. Na dupe ti nanosi. Nemoj na dupe, pa ne šminka me dupe, brate. To da se napali. Ajde, okreni. Da šminkaš dupe da ti se napali kurec u neku. Ti budala, ja. Ajde, budala. Ti dobiš dupe. Burac, kako ovo, ladno. E, ovo ljudi, znate kako lijepo, ja sam malo pre ustao i sad sam lijepo krenut. Lijepo mi riše. Na lijepo što, manje što mi riše, nego što, ladno. Na ladno grubo. Ej, ljudi, ovo je kao kad razmaš ti, ono, devinu kudu na dupe, tako meni na lice. Sad idemo kude. Sad mora da žmuriš. Tu na oči ide. Vi bi grođavala, brat. Ide sud. Bojave, buraz ima da izgledam stvarno kopede. Da budeš crn zuga. Znači, ima da izgledam stvarno kopede, buraz. Ajde. Ljubila si stavila ti bre, kilo toga. Ajde, čuti se. I moram. Moram sudati. Ljudi, ali ovo mi riše, ovaj, ti vam kažem kao bebina puda, ova puda, bre, ova krema, bre, za dupe. Brate, koliko me budi sad glava, nije valjda i na kosu, evo. Ljudi, ako vam se, svi ovaj klik, lajkujte ga odmah, znači, ono, vidite šta mi radi. To isto dupi. A najgore ljudi što može da se desi je to da, ako ja budem, on završio klip, imam da lagnem odmah svojim u krevet. Imam sine da napravim na posteljinu, neće bude bela, ima bude šarana, a evo krevet ću napravim. Ej, što malo iz uveta. Ono uvo ljubim. Nije iza uveta, sine. A tu ispred. Ljudi, ali ovo je do jaja. Miriše, vrale. Okreni se, ne vidim ništa. Gdje, gledaj. Gdje, znači, ljudi, ovo je nešto nevjerojatno. Nešto najgore što može ti se desi je da ako ti ideš šminku u oči, možeš samo da ide da ti izvade oči, ništa više možeš ti da može. Ne upetaj. Znate, ljudi kad sam bio, imao sam valjda 17 godina i ja sam ljudi vario cijelu noć. Ja vario. Vaša švajc aparat. I ljudi, ja poslije dva dana sam bio čorav, znači suzili mi oči, nisam vidio, znači naočare sam nosio bez ako slep. Izađem u selo, skinem naočare, počem da zapevam, ne mogu da gledam. Ljudi, ja sam supu, ja užmureću. Jer da sam išao, znači dva dana sam bio čorav. I eto, zato ne mojte ljudi nikad... Zato ljudi ne mojte nikad da varite... Ako nemate masku, jel možda stanete čaravi koja? Ma, usta mi stavi! Ljudi, pojel sam puta, malo, nema veze. Ko pojede, živ će dostati. Čekaj, da vidim. Mora se razbaviti. Češ da ti donesem bre valja, kada me lepšu tapka. Ovako, na glavu. Čeva je bote, sad se sveti. Lakše bi bilo da se brate dobro plete, lakše bi razlupa. Ono, samo odeš ovako, jedan tu, ono ovako. Ljudi... Vrte, buraz, ne liči ni Ana se, kako se crn ka ganci jebote. Ljudi, vidite kako izgleda crno. Ovo je crnac, buraz, gledaj kako sam do jaja. Ovo je bot. Sam crn jebote, gledaj. Kakvi sine, na šta liči? Okreni se. Ljudi, ko će se smuva sa mnom, nek mi pošalje poruku na Instagram, vidite kako se lep. Nemamo periku da ti stavimo. Sve ima se šminka svaki dan, brat. Šta nema? Nemaš periku, mora da kupiš periku. Imam kikica, ne, brate, da stavimo. Da budeš prava ženska. Evo ću. Kako se gledam, brat, a? Kuganci, gdje se? Budi miran. Vrte, vrte. Sve sada vidimo. Uopće se slikam za Instagram i ću objavim fotku. Čekaj. Mora selfie. Još ti se nije to lepo.
sad će ljudi ide odmah fotka na Instagram, sad će biti. Evo, sad idem na Instagram. Idem u story. Stavi kudoće, sad izgledam lepše. Koji ti misliš da je bolje, da je gledam normalno? Nadam, hoćeš da se siješ ili da se ne siješ? Da se sije, ko je sjajno. Hoćeš ovu, plava. I plava. Ljudi, jel vi vidite ovo šta ja radim? Evo. Ljudi, ovo znači, ja snimam klip sad i bukvalno, evo sad izlazi story, znači stavio sam ono... Evo ga. Ljudi, ovdje slika na story. Evo, gledajte sad, evo je na story slika, sad će da je vidite upravo u sati, sati je 6.56, sad će vidite klip, izlazi u 8. Dobra, ajde. Idemo dalje. Eh, ona me na šminkla, vidite kako uzimam do jaja. I moram da žmuti. Prop? A jo, stavim senku ovdje. Samo ti radi. Ljudi imamo disko kugle, vidite, a ne vidi se lepo zato što svjetljenje je mnogo jako. Ćutim. Evo, brate, kako lepo. Ja bih volao da me špitam. Ooo, pura zvuk! Ćuti, bre! U oko mi, bre, ubode ovo. Nije lepo ispalo, budi miran. Ovako. Utiskaš jako. Imam slabe oči, bro, to će mi spati. Ne, ne šminkam nikog. Dobre, ljudi. Plavo ne valja. Dobro. Da ti žare. Mele. Ne, sad sam se napravio, propasti sam se. Ajde, moš. Budeš žaren. Budeš žaren kao, stvarno kao pravi dan sa šarenima. Budi miran. Idem. No. Alo. A boli bre, mnogo jako pritiskaš. Budi. Oh. Budi miran. Boli. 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 Nije to inekcija. Ljudi, znate... Moja lepe pilast, to je ime tvoj glava. Koliko ljudi ovo boli? Vaka. Ljudi, imam osjećaj kada mi oči ne bila. Ne valja to. Boli, daj. Kada mi imam to? Ajde, okreni se vam. Ja ljudi, da sam devojka. Ja da sam devojka, ljudi, ja kad bi išao u grad, ja ovo ne bi ovako radio. E, da vidim ti ne valja. Verovali vi ili ne? Ma nema veze, brate, ono ne traja da liči ko... ...modno i ko se zove. Ko se zove, bro, naš, to je top model, nisam na taj. Što model? Da vidimo šta ćemo dalje. To mi crtaš ove linije, ono, ovako. Jedno ću stavim glavu, jedno ću stavim. Sad ljudi dobijam Nike, ono, brate. Ajde. E, sad je jebeno. Sad te im bilim, brate. Čuti. Ime treći. Ovo je dupe. Ljudi... Ali sam ubazala sad ovo. Ne ves, izgledam... Ne ves, brate, i dalje ja ne vidim ovu, ove šminke ostale, ja i dalje vidim da sam cigan, brate, ovako. Ali ono, ne ves, idemo dalje. Ivana, da će da može.
buraz mene... Što da ti nema flamastera, ne pa da mi ode mi na trgu. Moram da nađem drugu boju. Kao što vidite... VTF, buraz. Leo. Izgledam do jaja baš, a? Šta misli? Kao cringe baja, cringe. Tako da ljudi, sad će ima, možda mi stigla neka poruka od storija, ali izgleda da niko mi nije odgovorio zato što svi misli sam 50. Ganci vanci, čimo koliko ljudi vidjelo. 23 ljudi, pozdrav za moju mamu, šalim se. Lidija, Milo, Rukav. Ne bih, dosta ljudi vidjelo, 23. Tako da ću vidjeti još, ajde. Ajde da vidimo ovo. Dovoljte. Uđe mi u oko, buraz. Ne veze, mutu da bih kuraš molim te, brate. Ej, moji ljudi, kako da izgledam? Ej, zeleno! Ja bih zašao ovo klip po čade. S kim je like bolje? Vidite, kao bonbon. Ljudi, ja i dalje, ja sve što vidim, ja ti izgledam kao... Ne, daj ti je hvala. Kao tvoj. On ima... Ovo gledam u sebi. Koja sam riba, ko ću da nek se ja gadim? Beži. Da se smuvam. Što mi gledaš? Evo, moja sestra mi odgovorila. Kaže ovako. Kaže ti gadim. Jao, majko mila, šta ti uradila? Ejo moja, ne pita mi ništa, najjebao sam ga. Ljudi, ono, teško je, znači teško je da se šminkate, ja sad vidim kako devojkama teško druže, treba 500 kurca da staviš na glavu. Zato, bare, ja pravim novu ideju. Da napravim masku, znate, onako, i sad stavite samo vodu i samo glavamo. Buć i ono se stavi sve, i to je to. Ajde, žmuri. Što je to? Buri, ajde. Kaže da žmuri, da žmuri, ne pomoći. Znači. Dobro, da je li pamet. Nije što što... Nije što je ovo apartment. Hvala da si pustaj pintu gore. Ljudi, ja inače imam osjetljivače, nebo nešto. Sad sam fao. Ne, gulica me! Koliko me golica, ljudi. Što mi djeluje da ja evo? Gledam ekstra, ljudi, nema šta. Da, idemo sljedećem. Kaže, ja si to žešće, kaže da sam najbolji. Da vidim. Ovo ti ja. No, ne, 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 sam lijepo. Daj. Javite mi su DM, sve ribe da se ono šminka. Ja baš mi. Umodem u oko, bre! Samo ja ću to da treba. Ne! Mora budeš nežna s mojim očima. Čud, bre. Zato što, bre, bode, bre, ubodem u oči. Kako sam jebeno lijep. Startujte mi, ribe. Muri. Kako ćeš ove masne? Neću to naći, molim te, nemoj seo, nemoj kose da skinem to jebote. Možeš. Lale, malo ljubi. Ću sam. Samo kaži, koje oko ide prvo? Osjeć.
Ljudi, znate šta, ovi koji se smeju ovdje sa strane, znači, stavit ću link Instagrama, zapratite mene s oči zalepile, ne mogu ih otvoriti više. Da vidim kakav si. Tako da ljudi, izgledam ko otvor, ali nema veze, vakna sam ja, ovdje je brao koganci. Da vidim. E sad ljudi, znači... Otvar oči! Duši, ja sam varao da si ti drugi. Kad drugi razli. Ali da mi se smiješ u ovakvim trenucima, teškim buraz nisam. Neću ti taj maskeru. Ljudi, znači si follow na moj sest Instagram, na moj i ono nisam da... Nisam rekao specijalista da... Ovo dvoje ovdje što me smeju sve mi se ajde, i uvare. Čekaj, ajde slučaj. Zomljivo malo. Ajde staj, ovo ima gdje zbira kopička stvar. Ali ovako moram. Kao da kenjam ljudi, tako se nasmiješite. Treba veća. Imam onu za kraćenje zidova, kad ćeš. Možda godinu. Možda umočimo tačno lepo. Nasmijete se ljudi kao ajde, kad ovako... Ajde, kad se kenjate, a ono zapnete. No, da se našminkate. Ona vam stavi ovo rumenilo. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow to the sun. Ljudi, ne vidi se to što sam brown. Razum te kad ti sam i ne vidi se. Ali ovdje znam do ja. I još ja i gotovo. Još ja, ljudi. Gdje idu tu? Ne, evo se. Na zubu. Lep te, lepo ne vidiš. Ne, evo se, ljudi, sad nije zgledam ko pička stvarno. Ima sreća se puno. Ama. Hvala. Eto koji borbao. Oooo, kažemo leti kurac usta staje. Zinete ljudi, ooo, kao da mu leti kurac usta. Ajde, dobi. Aaaa, zatvore sam ti sine kona, čekaj da ajde. Oooo, brate. A što lepo miriš, a? No, sad ćem se kao jagod. Čekaj, mata, pa kurac. What the fuck? A, izgledam ko cringe, brate, gotovo. A, brate. Baš si seksi mata. Dođite moja usta da poljubite. Kurac, ovo je znači nešto najgore što mi se desilo do sada, ali ono, pošto vidite, ekstra poživio sam. To je to, ljudi, ako se svidio klip, znači vidite kako izgledam, molim vas. Prvo smo stavili kremu, znači neku, onda posle toga ide ovaj puder, tečni, posle pudera smo stavljali, kako se zove ovo bolje? Senku. Senku, posle senke ide, što je ono, kreon? Pa kreon, kao je. A posle ljudi ide najgori deo, kad vam se ono lovkom onako crta, ako se bude ovako najbrste, ovaj curi ovako i umreš. Nema dalje, brate. Posle ide ovo ispod tu, malo tu iznad, ispod obrva, tu znate da se to izgleda, i na kraju ljudi ide ovo. Sjaj. Sjaj i ono što smo stavili na obraz, evo sad si malo to nešto vidio, ne vidi se. Menilo. I ljudi, to je to celo šminkanje, znači vidite koliko traje, skoro 19 minuta traje šminkanje. Tako da ono, nemojte smarati, devojke kažete, aj požuri bre. Nema tu žuri, druže, pusti da se našminka, ona izgleda zbog tebe lijepo. A ti kad se napiješ, da te boli kuraca. Ti kad se napiješ, to vidiš. Eto, tako da je to, tako da je to ljudi, mislim imamo sljedeći klip, zapratite Kristinu na Instagramu, subscribe se na moj kanal, mene zapratite na Instagram i ovo dvoje ovdje, a ja sam Igi Ciganin, sad ću se zovem tako, mislim imamo u sljedećem klipu, ali tada veliki pozdrav za sve mas, ma vas, ma vas, ma vas, čao, čao zmajci, vidimo se, čao. Čet, ciganče,